Valentino? Da, čujete? Čujete, pa ti si ti! Sve sam ti umolio da sam u Istri. Nisi? Sve sam ti umolio da sam u Istri. U Istri? Šta tamo ima? Kažem, pa si nam počela da znala tada. Šta? Ne, kažem što se tiče ovako života, da, promene, počeo sam puno više sam napuplano, svi me znaju, znate, u lokali i tako dalje, svi znaju, razumete, svi znaju kockam i to i naravno to nije dalje ovako, naravno imam neko, nikad imam pozitivno mišljenje o meni, jer... A ti si legenda u pitu. Da, kako ne? Onda kad doći vamo u Dalmaciju? Kad ćeš doći vamo? Male? Alo? Alo? Da, čujete? A je te, slabo te čuje, nešto mi signal ne valja. Kad ćeš doći vamo do nas? A, ne znam, samo nautike. A? A, ne znam, samo nautike. Za dosta tjedna. Može. Može. Alo? Ajme ovaj jebeni mokel ništa ga ne čuje. Da, čujete? A čujete na prekide preko pitu. Tako. Možda ništa, za vas ima da se javiš kad dođeš vamo i da dođeš vamo. Naravno. Ja čuo sam se ovako 2 puta s njim i to,